Nalazimo se na drugoj parceli sa pšenicom. Pa ovo je moje seme pšenice, inače sorta je novosadska futura. Moram malo da je pohvalim, zanaška je odlična. Tako da, što se tiče preparata, Izum lepo je ofarbo pšenicu. Videlo se baš da je ostavio lepu boju na semenu i to je od toga korišćeno prilikom setve. Da li možete nam kažete, Dejane, koja je bila količina primjene? 250 ml izuma na 100 kg semena, uz dodatak vode do 750 ml na 100 kg semena. Kako, Dejane, vam izgleda pšenica sad u ovoj fazi? Pa, pšenica izgleda dobro. Bitno je da sam taj proces gari i gareža rešio sa izumom. Nalazimo se u parceli pored autoputa gde smo radili pšenicu sa preparatom Izumom. Kao što se vidi iz priloženog, Izum je odradio odlično posao, glavnici gari nema na pšenici, tako da je zrno kvalitetno i dobro. Prinuci su srednji, od 5 do 6 tona, tako da smo zadovoljni na odnosu na ovu lošu kišnu godinu. Zrno ima dobru specifičnu težinu i izuzetno je zdravo, znači nema glavnice i gari.